Dobar dan, dragi kolege, i dobrodošli u 12. epizodu mog podcasta u kome pričamo o svim temama važnim za lingviste i moje kolege profesore jezika. U to ime velika mi je čast što danas imam tu priliku da razgovaram sa svima vama dobro poznatom i dragom profesorkom Filološkog fakulteta Nikicom Strižak. Nikice, dobar dan i dobro mi došli i hvala puno na ovoj časti koju mi ukazujete danas. Hvala lepo na pozivu i veoma mi je drago da sam tu. I meni je veoma drago, posebno evo baš je lepa ispala prilika. Drago mi je što ste baš vi danas moj gost, odnosno gošća, zbog toga što smo vas upravo i pomenuli u prethodnoj epizodi podcasta gde je gostovao profesor Boban Arsenijević, gde smo nekako ukazali na vaš veliki doprinos našoj struci, što bi se reklo. Tako da, evo možemo time da započnemo neku temu. Najpre jedno veliko hvala pred svima za sve što radite. Profesor se zahvalio za lektorate, a ja želim nekako u svoje ime i u ime studenta, budućih i sadašnjih, da kažem hvala za svu podršku koju nam pružate. Nema na čemu, veliko mi je zadovoljstvo. Ja sam dolazak ovde, izvinite, evo sad vas prekidam, ali i vaš dolazak ovde je jedna od podrški, jedan od načina podrške koji vi nama svima pružate, tako da, eto, to treba pomenuti. Jeste, hvala Aleksandra. Meni je, moram da priznam, uzbudljivo da pratim karijerne puteve svojih bivših studenata i vrlo mi je uzbudljivo da pratim i šta vi radite i šta rade neke druge kolege koje su, da kažem, ponikle iz našeg master programa. Tako da jeste vid podrške, ali takođe osjećam da je to nekako naša zajednička oblast kojoj svi pripadamo i da je logično da nekako da se pratimo i da budemo tu, da kažem, na okupu. Tako je. Aha, ne, slobodno, htjela sam da se vratim na lektorate. Pa evo, upravo kažem, znači upravo to je bila negde završnica prethodne epizode gde smo ukazali na to koliko je bitno da međusobno sarađujemo, kako institucionalno, tako i ovako, da kažem, privatno na neki način, a u stvari nije privatno, nego prosto međusobno. Tako da, eto, možemo da počnemo naš razgovor pričom o tim toliko bitnim lektoratima. Možemo, slažem se, ja sam poslušala poslednju epizodu, vrlo me je raznežio način na koji me je Boban Arsenijević pomenuo i zaista sam se prisetila tog nekog našeg, da kažem, zajedničkog puta u održavanju tog lektorata. Možda je zanimljivo za slušaoce da kažem da se Boban Arsenijević i ja nikada nismo upoznali uživo. U realnom životu se još uvek nismo sreli, ali smo godinama na online raznim dopisivanjima i rekla bih da smo nas dvoje ljudi koji su se slučajno našli, ne slučajno, nego koji rade svoj posao tako da im nije teško da urade mrvu više nego što je negde zacrtano i kojima je u stvari stalo da se stvari održavaju i da žive. I u tom smislu ne mogu da kažem da je meni to teško na bilo koji način. Dakle, Boban se obratio meni zato što imamo zajedničkog prijatelja, znajući gde radim, i pitao me i rekao mi kakva je situacija sa lektoratom u Gracu i da li imamo nekoga. I onda sam ja poslala, to Aleksandra dobro znate, poslala sam mail svim generacijama masteranata, kao što uvek radim, i ljudi su se prijavljivali na to lektorsko mesto. To je ispalo odlično. Koleginica koja je otišla, evo sad završava svoj mandat i s obzirom na to da je u toku sada izbor sledećeg čoveka, ja bih rekla da je ta saradnja uspešna. Ne kažem da ovo treba da bude model negovanja lektorata, dakle to zaista nije moj posao, ni naš posao Centra za srpski kao strani na Filološkom fakultetu, i to ne može biti naš posao, ali mi jesmo ljudi koji direktno školuju svršene mastere u oblasti srpski kao strani jezik. Dakle, u nekom smislu mi jesmo na izvoru novih kadrova i znamo ko je tu, ali to zaista nije
posao, da kažem, našeg centra, ali vrlo smo voljni kada je moguće, kada nam se neko obrati, voljni smo da pomognemo. U tom smislu bih možda, dozvolila sebi da ohrabrim kolege druge koji su na drugim univerzitetima u inostranstvu, ukoliko su u sličnoj potrebi, neka se jave. Neka se jave, uvek možemo poslati poziv, ima ljudi, ima odličnog kadra, ima kolega koji već imaju ozbiljno iskustvo, tako da uvek se može naći osoba za taj lektorat. Tako i nema potrebe da se brinemo, u stvari samo treba da komuniciramo međusobno, što bi se reklo, i da se negdje nadamo da će još bolja biti situacija, da ćemo uspjeti da održimo naše lektorate. Ali, profesor je pričao o nekim svojim viđenjima te priče, ali ono što je jako zanimljivo jeste da vi stvarno svake godine bukvalno nekoliko lektora pošaljete širom sveta. Gde su sve lektori bili? Znači, osim Evrope, znam za Kinu. Sad ne znam, vi bolje znate, ali kažete nam malo o tome i o iskustvima lektora. Ja mislim da je to jako zanimljivo. Mene konkretno interesuju njihova iskustva, znači to je totalno jedna nova priča koja se otvara pred nekim studentom. Da. Tako je. Radno mesto lektora u inostranstvu je vrlo kompleksno i svaki mladi čovek koji zamišlja sebe, koji zamišlja da je to deo njegovog karijernog puta, mora biti spreman na velike promene i mora biti fleksibilan. Dakle, ja bih rekla nakon svih ovih godina da je fleksibilnost i prilagodljivost ključna karakterna crta neophodna da bi se taj posao obavljao kako valja. Naprimer, dobar deo naših studenata koji su sada lektori je u Kini. I svi znamo kada se desila pandemija koliko je to promenilo uslove života i koliko snage unutrašnje mentalne je bilo potrebno da se izdrži zatvorenost tako daleko od kuće. Dakle, jedna grupa, da kažem, lektora je na različitim univerzitetima u Kini, a druga grupa lektora je uglavnom po Evropi. Evo, ja sada mislim da u ovom trenutku, makar preko centra, niko nije otišao van Evrope. I tu su iskustva zaista različita. Neki ljudi se pronađu, rekla bih da se niko ne pronađe odmah i to ima i radova o tome. Dakle, to naše iskustvo kada odemo u inostranstvo na duži period bilo kojim poslom je obično neka tako kriva koja ide malo gore, malo dole. Prvo smo oduševljeni i sve nam je wow, sve nam je fantastično. Onda kreću neka razočaranja iz različitih razloga i onda se negde stabilizuje naš doživljaj nove sredine. Znam konkretno za jednu devojku da se vratila, da nije, prosto otkrila je o sebi da to nije za nju, a znam devojku takođe kojoj je u početku bilo strašno i onda nedavno mi javlja, samo da vam javim, sad mi je sve super. Dakle, to jeste neki proces prilagođavanja, privikavanja na novu klimu, novu sredinu, nove ljude, novu hranu, novi jezik, puno toga je novog odjednom. Ono što je, ja mislim, važno reći za, tu da kažem, lektorsku zajednicu, kada se ide kao lektor na strani univerzitet, a to daleko od toga da je to jedini posao koji se radi u našoj oblasti, ali sada pričamo o tome, vi tamo nikada niste sami. Dakle, tamo postoji neka grupa drugih stranih lektora za druge strane jezike koji se studiraju na datom univerzitetu, tako da vi automatski teško ćete biti sasvim sami. Postoji tu neki krug kolega koji ipak mogu biti neki, da kažem, osnovni nivo podrške za život u novom gradu, ali, kažem, puno zavisi od čoveka i neophodna je doza prilagodljivosti. Da, to je jako zanimljivo. Ja ne znam da li bih baš mogla da zamislim da odem negdje tako daleko kao što je Kina, ali sve je moguće, nikad se ne zna i to je onako. Pa jeste, mislim, izazovno je, a nekada neke stvari o sebi i ne znamo samo razmišljajući. Moramo probati da bismo naučili da li je to za nas ili nije. Posao lektora je takođe nije samo predavački posao, dakle tu je potrebno mnogo kontakta sa kulturnom scenom matične zemlje. Potrebno je raditi različite vrste aktivnosti koje bi taj jezik približile studentima van učionice.
organizovati što filmske večeri, književne večeri, eventualno dovoditi umetnike na neka gostovanja, pratiti šta se dešava na kulturnoj sceni matične zemlje i onda nekako biti kanal kojim se to prenosi studentima. Taj posao zaista nije samo predavački. I to je takođe nešto što treba naglasiti. Dakle, ako zamišljate da ćete biti lektor tako što odete, održite svoj dnevni fond i završite posao, mislim da to ne funkcioniše tako. Potrebna je nekako stalna veza sa ukupnom produkcijom na tom jeziku. Ne samo književnom, nego ukupnim stvaralaštvom na jeziku koji se proučava. Da, ja se sećam naše profesorke Maje Đukanović. Ja sam na Filološkom fakultetu na prvoj godini imala slovenački jezik i ona je radila na njihovom, i radi, ja mislim, sada na slovenačkom univerzitetu, lektoratu, i to su meni bili te godine bukvalno najlepši časovi. Znači, to je onako bio neki zanimljiv ispit. Ja ništa nisam znala ni u Sloveniji, posebno ne u slovenačkom jeziku. To se tako lepo i lako učilo. Ja znam da je ona organizovala i ekskurzije i da nam je dosta pričala o njihovoj kulturnoj... To je stvarno u tom trenutku za mene, verovatno za većinu nas, bilo potpuno otkriće jednog, kao neke nove zemlje. Da sve u stvari jeste, mislim, pošto ništa nismo znali o Sloveniji, ali eto. I baš mi je Maja ostala u lepom sećanju i kad je bila konferencija prethodna, koju ćemo malo kasnije spomenuti, srpski jezik kao strani u teoriji i praksi, srela sam Maju i ona se setila mene, tako da to je jako zanimljivo kako se lektori i studenti u stvari vežu. Ja vidim i po svojim kolegama koji su lektori kako vole te svoje studente, kako ostaju sa njima u kontaktu, čak i sa ovima iz Kine. To je fenomenalno. Mnogo mi je zanimljivo što pominjete Maju Đukanović, ona je jedna od i meni je bila profesorka, sada smo bliske koleginice i prijateljice i ja sam puno učila od nje. Ono što obeležava nekako moj odnos prema mojim studentima u ovom trenutku u mnogome je naučeno od Maje Đukanović. Ona je osoba koja nam je prva govorila o tome kako se radi, kako se ponaša na intervju za posao, kako se radi prevod, kako se piše kulturan, ali asertivan mail. Dakle, Maja Đukanović je i tada, kad sam ja studirala, mnogo ulagala svoje snage i svog, da kažem, privatnog vremena u neko osposobljavanje studenta za nešto van učionice. I mislim da nosim trag toga u sebi, jer sam to od nje dobila. Baš sam sad tela da kažem, kad se sećam Maje, kada si student na prvoj godini fakulteta, sve ti je nepoznato, postoje različiti tipovi profesora, nisu sad svi toliko odmah otvoreni i to je ipak jedan nepoznati svet, ali Maja je imala taj jedan predivan odnos sa studentima, otvoren, prijateljski, kolegijalan, i ja se sećam da sam sa njom shvatila to, pa mi smo u stvari kolege, ona je sada iskusnija, ali idemo ka tome da budemo u nekom trenutku. I tako da moram da kažem da smo to kasnije doživali od vas, mislim, makar ja, pošto ste meni bili profesorka na masteru u Centru za srpski jezik kao strani. Dakle, tu sam ja primetila opet taj odnos vaš prema nama i mislim da je to ono što obeležava dosta vaš rad sa studentima, a to je taj jedan odnos pun poštovanja našeg razmišljanja, naših želja, stavova, ideja, i stvarno se vidi taj uticaj, moram to da kažem. Meni je to asocijacija na vas i na Maju. I na neke druge profesore, naravno. Ali... Da. Znači mi da se to prosto primećuje, eto, jako ste lepo to opisali, ne bih umela sama naći reći o tome, ali zaista mislim da je rad u učionici može biti samo, kako bih to rekla, a da ne zvuči kao veliki kliše, a zvučaće kao veliki kliše, mora biti neka razmena. I sad me vuče da kažem energije, ali potrudit ću, dakle, mora biti razmena. Ne može biti ni samo pražnjenje, ni samo punjenje. Dakle, kao što vi učite od mene, ja učim od vas i to mora da traje, taj jedan krug mora da se, da kažem, održava. Moramo svesno da ga održavamo. Ja verujem da to mora na svim nivoima obrazovanja. Jeste, samo što u naše vreme, da tako kažem, nije baš bilo tako često ni u osnovnoj školi, ni u srednjoj, ni na fakultetu, ali bilo je izuzetaka i ja bih nekako voljela da sve više idemo ka tome da imamo jedan taj otvoren odnos jedni sa drugima, jer to onda zaista
tako treba da bude. Da. Slažem. Sad, kad smo već pomenuli master, eto ja sam bila prva generacija. 2015. godine otvorio se master program na Filološkom fakultetu, tačnije u vašem centru za srpski jezik kao strani. Možemo malo da se osvrnemo na tu temu, to je jako važno. Dakle, te godine se otvorila jedna potpuno nova prilika za sve studente srpskog jezika, ali i za druge studente Filološkog fakulteta. Tako je. Te 2015. godine mi smo prvi put iskoračili iz, da kažem, osnovne delatnosti centra, a to je rad sa strancima. Dakle, moj osnovni posao je nastava srpskog kao stranog jezika ljudima koji srpski ne znaju. I onda je od početka 2000-ih, ja bih rekla na ovamo, broj zainteresovanih stranaca konstantno rastao. I Filološki fakultet je prepoznao potrebu da se stvara školovani kadar koji će biti usmeren isključivo na nastavu srpskog kao stranog. 2015. godine je upisana ta prva generacija masteranata, u kojoj ste masterantkinja, ako se sećam, to je bila isključivo ženska grupa, i vi ste studentkinja iz te generacije i od tada, evo do sada je u toku 8. generacija master programa, ja bih rekla da imamo konstantnu zainteresovanost mladih filologa. Dakle, taj master program je otvoren i dostupan svim diplomiranim filolozima, bilo kog jezika, što srpskog, što stranih jezika, sa bilo kog univerziteta u Srbiji, naravno. I osnovni predmet izučavanja na tom master programu su svi oni aspekti nastave srpskog kao stranog. Dakle, metodika u jednom najširem smislu, kako, što ja volim da kažem, kako izokrenuti mozak mladim filolozima, naročito srbistima, šta to u stvari znači predavati svoj maternji jezik kao strani. I sjajne generacije smo imali i sjajne studente, neki su ostali u oblasti, neki nisu, neki su našli zaposlenja u potpuno drugim sferama života, ali mislim da smo, kako bih rekla, mislim da je odškolovana jedna značajna grupa ljudi koja može da nosi ovu oblast. Da, i mi smo svi povezani, opet zahvaljujući vama, onim čuvenim grupama na mailu. Gde... Da, ja sam veliki fan mailing lista, to takođe možda možemo reći. Dakle, nauka, evo pričali ste prošli put sa Bobanom o nauci, ovo što mi radimo nije nauka u užem smislu, ali značajno dotiče nauku. To ne može da se radi u samoći. Dakle, ne može se stvoriti nešto novo tako što sedite sami i nešto mozgate. A mislim da je često slika naučnika i stvaralaca tako, eto, sedi sam u biblioteci i nešto misli. Može, dakle, istorija nam pokazuje da ima i takvih slučajeva, ali mnogo češće se dobre stvari dešavaju u razmenama nekim i u nekim zajednicama. Kako da ne, bukvalno to takozvano danas umrežavanje, to se tako zove. Eto, mi smo umreženi na toj mailing listi od 2015. godine i skoro sve lepo što se u mojoj karijeri od tada desilo se nekako vezano za nju. Od prvog posla koji sam dobila preko koleginice zapravo sa mastera, koja je tada radila na tom mestu gde sam se ja zaposlila, pa me pozvala kad se oslobodilo mesto, do danas kada recimo na Instagramu od mnogih kolega i kasnijih generacija ja dobijem podršku i tako neke saradnje se naziru i tako jako je to zanimljivo. Baš volim što smo i tu negde, da kažem, predrasudu razbili. A to je da nismo jedni drugima konkurencija, nego da smo jedni drugima podrška. Se bavimo istim stvarima. Drago mi je, vrlo mi je drago da to čujem i ponosna sam i ja isključivo tako gledam na našu oblast. Da. Sad kad smo kod tog izokretanja mozga, ja se sećam prvih časova kod vas, gde ste vi nama, ja mislim, pokazujući onu gramatiku Pavice Mrazović, rekli da je potrebno je čitati da bismo okrenuli svoj mozak, u smislu dakle, da sada potpuno drugačije treba da razmišljamo o svom maternjem jeziku, a smo mi u stvari svi školovani za profesore maternjeg jezika, a ne za profesore stranog jezika.
jezika. I sad to okretanje mozga, ta konstrukcija meni do dan danas ostala u sećanju i mislim da bi bilo jako zanimljivo i značajno kolegama koji planiraju da se bave ovim da kažete nešto malo više o tome, vi se baš time bavite. Vrlo rado. Metodika nastave maternjeg i stranog jezika, to su dve odvojene metodike. I to je prosto postulat od kojeg krećemo. Dakle, vi kada ste svršeni student srbističkog smera, jezika ili književnosti, vi znate jako puno deskriptivne gramatike. Vi znate mnogo iz fonetike, iz morfologije, iz sintakse. Možete da opišete svoj jezik na mnogo različitih načina. Možete da ga klasifikujete, možete mnogo tabela da napravite. Znate mnogo o sistemu. Da bi stranac progovorio jezik, njemu većina tih stvari ne treba. Odnosno, potrebna mu je na potpuno različit način. Dakle, ja bih rekla da je suština metodike stranog jezika znati na početnom nivou koliko sakriti. Koliko sakriti od ogromnog znanja, dakle, to je zamka u koju mlade kolege vrlo često upadnu, sad ću da pokažem sve što znam, to može da bude bukvalno medveđa usluga. Dakle, možete odbiti učenika vrlo lako. To je prva stvar. Dakle, naučiti šta sakriti, kako dozirati malo po malo i kako otkriti koji je to gramatički minimum dovoljan za stvaranje nekih funkcionalnih komunikativnih modela. To nije ono što smo mi učili studirajući svoje osnovne studije. Dakle, bukvalno, a pritom, gde je izazov? Izazov je u tome da vi takođe morate odlično znati tu gramatiku, jer ćete dobijati pitanja svojih đaka koja će vam biti jako teška ukoliko ne znate šta je to što ste sakrili. Dakle, vi sakrivate ne iz svog neznanja, nego iz znanja metodike. I onda to svoje znanje čuvate za trenutak kada procenite da je vaš đak spreman da mu nešto otkrijete. I to zaista kako bih rekla, zaista od prvih časova to može vrlo lako da se ilustruje. Ja volim da pričam o tome, neću, obećavam, mnogo daviti, ali prezent je najteže vreme u srpskom jeziku. Morfološki i tvorbeno najteže vreme. Ali vi kada ste nastavnik srpskog kao maternjeg jezika, ja sam sigurna da vi nikada ne razmišljate o prezentu kao teško. Naravno, to je prezent, da. A prezent je strancima pretežak. Da li to znači da mi treba da ne učimo prezent? Naravno da ne. Ali to znači da treba da biramo na kojim glagolima ćemo učiti prezent i kako ćemo ga objašnjavati. I samo to, a to su zaista prvi časovi, kao što dobro znate, već samo na toj jednoj temi vidite koliko je različito predavanje gramatike maternjeg i stranog jezika. Da ne kažem da sve one Stevanovićeve glagolske vrste nam ničemu ne služe, apsolutno ničemu ne služe. Ideja glagolske osnove, na primer, je strancu jako apstraktna i do mnogih osnova je nemoguće doći kada ste stranac i tako dalje i tako dalje. Tako da izokretanje mozga se odnosi pre svega na posmatranje svog znanja sa osnovnih studija na jedan način koji mora da se inkorporira progovaranje, funkcionalnost na jeziku koji se predaje. I to zahteva jedan trening, ja bih rekla. Mislim, naš master je onako početni, kako bih rekla, to je ono kada krenete da se spuštate niz stazu, a kako ćete se dočekati, kako ćete sleteti, to je onda posle u vašim rukama. Jeste, samo što ja mislim da je ta baza i najbitnija, jer kao što ste rekli, kad se tu na masteru nauči kako se uvodi, recimo, alfabet, odnosno azbuka abeceda i kada se, recimo, uvodi ćirilica, kada ne, pa kada naučimo na koji način da pristupimo prezentu, komparativu i tako tim nekim osnovnim kategorijama bez kojih ljudi prosto ne mogu da pričaju, padežima, redosled uvođenja padeža, recimo, i tako te neke stvari o kojima zapravo nikad ne razmišljamo. Ja mislim da je onda posle mnogo lakše graditi, jer to je temelj i makar meni je tako pomoglo, a znam da je u institutu
za strane jezike je isto to negde, da kažem, potencirano, dakle što manje informacija davati studentu, pa kad se baza postavi, kad on shvati o čemu se radi, onda je mnogo lakše graditi posle i proširivati. Tako je, i nikako, ja volim da kažem, ne kretati sa tabelom. Tabela treba da bude ishod, ona treba da bude rezultat učenja đaka. Dakle, ta tabela treba da dođe nakon što je on vrlo dobro upoznat sa njenim sadržajem iz nekih primera realnog jezika. Ako vi dođete i date tabelu i kažete nauči ove nastavke, ne uči se jezik tako prosto. Mislim, to neće dati rezultat. Tako je, i sve više. Mi smo negde ipak i generacije, makar ja, a i vi, gde se jezik strani u osnovnim i srednjim školama ipak učio staromodno. Ja nijedan jezik nisam tako naučila, ni francuski, ni engleski, ni bilo koji da sam učila, nego kasnije u nekim privatnim školama gde je sve bilo bazirano na komunikaciji. A ovde mislim da je dobro što nas upravo tome vi učite na masteru, da se priča i da se daje manje je više, to je negde princip koji... Apsolutno. To je potpuno tačno za metodiku stranog jezika, da? Eto, to je jako lepo. A sada, kad smo već kod centra i kod mastera, ne znam koliko je poznata, da kažem, široj populaciji. Naravno, studentima koji će ovo slušati, lingvistima svakako jeste, ali dakle, Centar za srpski jezik kao strani na Filološkom fakultetu postoji dosta dugo, od 1986. godine. Kažite nam nešto o aktivnostima samog centra. Dakle, čuli smo imate master, imate strane studente, konferencija, onako dosta ste aktivni. Jesmo, svašta radimo. Dakle, ovako, centar jeste osnovan 1986. godine i ideja je od osnivanja do dana današnjeg osnovna, da kažem, publika, odnosno osnovni skup iz kog mi dobijamo naše studente, odnosno naše učenike, su nefilolozi. I to je potrebno naglasiti. Dakle, mi primamo naravno i strane slaviste kada dođu na razmenu u Beograd, na semestar i tako dalje, ali zapravo je naša delatnost pre svega usmerena na nastavu stranog jezika za ljude koji po osnovnom obrazovanju nisu filolozi. Naprimjer, dođe ekipa lekara iz Grčke ili dođe ekipa, ne znam, oficira iz Angole, dođe ekipa, imali smo grupu diplomata iz Turske i tako dalje. Dakle, dođu ljudi koji su jako davno zapravo učili jezik, možda u osnovnoj školi, ali treba da nauče srpski. Tako da naša osnovna, da kažem, populacija sa kojom radimo su strani filolozi, ali i ne filolozi. Zatim imamo master program, to smo već pomenule. Svake 4 godine centar organizuje konferenciju Srpski kao strani jezik u teoriji i praksi i to je onaj moment kada zapravo postajemo kada ulazimo u svoje naučne cipele, kada izlazimo iz metodičkih cipela i ulazimo u naučne cipele. I ove godine prošle godine, 2022. je održana 5. konferencija. Do sada su izdata 4 zbornika i koliko smo čuli od kolega iz Novog Sada i Niša i Kragujevca, a moram da napomenem da u sva ova 3 centra se razvija srpski kao strani, dakle to nije samo oblast koja postoji u Beogradu i veoma nam je drago što smo nekako u kontaktu svi jedni sa drugima i ta konferencija jeste trenutak da se okupe sve kolege. Prošle godine smo saznali da se zapravo ti naši zbornici koriste u radu sa studentima kao izvor literature u različitim predmetima i to nam je veoma drago. Dakle, mi pokušavamo da ipak svake 4 godine napravimo, da kažem, da ti radovi donesu presek stanja u našoj oblasti u tom trenutku. I tako da vrlo nam je, naravno da je otvorena i za učesnike iz inostranstva i svake godine imamo nekog iz inostranstva i tako dalje. Tako da to je konferencija. I takođe centar je učesnik projekta Svet u Srbiji, koji je projekat Vlade Republike Srbije i podrazumeva školovanje studenta iz nesvrstanih zemalja, a pre upisa na fakultet podrazumeva kurs srpskog
kao stranog jezika. Dakle, opet je to rad sa nefilolozima, sa mladim ljudima koji se spremaju za različite fakultete. I takođe, centar je, ako to nije jasno iz ovoga što sam rekla, dakle svi strani studenti koji dođu preko Erasmus projekata ili drugih evropskih programa razmene, a čiji program podrazumeva nastavu srpskog jezika dok su na univerzitetu u Beogradu, oni imaju časove kod nas. Dakle, mi smo, da kažem, prihvatamo studente koji ne moraju studirati samo na filološkom. Dakle, nama dolaze studenti sa tehnološkog, sa FON-a, sa političkih nauka, sa poljoprivrednog, nema veze sa bilo kog fakulteta unutar Beogradskog univerziteta. Mi smo oni koji im daju časove srpskog dok su u Beogradu. I sad mi je jako zanimljivo kad ste pomenuli svet u Srbiji, u stvari sad kad vas slušam, shvatam da tu stvarno jeste svet. Ja mislim da nismo dovoljno obavešteni, pa čak evo i ja, mislim, nekako zaboravimo to da zapravo u centru Beograda imamo čitav jedan svet koji tu dolazi svakodnevno, uči naš jezik, našu kulturu. Evo, stvarno kažem i ja, vidim da se često ljudi čude kada im kažem zaista čime se bavim, kad kažem srpski kao strani, onda oni kao prvo su zbunjeni, pa onda kažu kao verovatno sa migrantima koji ovde uče, što jeste jedna od mogućnosti, ali nikome ne pada na pamet da neko hoće da uči srpski jer je ovde biznismen, diplomata, seli se, udaje se, ženi se. Nekako nismo svesni toga, stvarno. I malo smo i zaboravili, sad kad pomenuste te zemlje nesvrstanih, to je ranije bio slučaj. Ja se sećam recimo u Institutu za strane jezike kad sam radila, da su mi oni govorili da je bukvalno bio red ljudi iz zemalja nesvrstanih do ulice tamo, ne znam tačno koje, ali koji su čekali da tih godina 70-ih recimo upisuju srpski jezik i uče, a sada se vrlo često meni nekoliko puta zapravo nekoliko desetina puta u institutu desilo da mi dođu potomci tih ljudi i da mi kažu, moj tata je ovde učio srpski, pa sam ja sad zbog toga došao. Pa eto mi je to negde zanimljivo da prokomentarišemo kako tako smo malo zaboravili neke, da kažem, kvalitete i mogućnosti. Da. To su ja volim da kažem, taj projekat je veći od svih nas koji u njemu učestvujemo i njegov uticaj će nam biti jasan u decenijama koje dolaze. Naš kolega i vaš profesor Nebojša Marinković iz centra je baš neki dan sreo na ulici 2 studenta koji su u Beograd prvi put došli 2011. godine. Oni su završili ovde fakultete, diplomirali, odselili se, jedan radi u Francuskoj, jedan radi u Americi, ali su došli u Beograd na raspust. I meni je to toliko smo se raznežili oboje, jer dakle Beograd i Srbija tim ljudima postaju druga kuća, postaju ona zemlja koja im je u njihovim formativnim godinama nešto pružila i to je i to su, kako da kažem, nema, po mom mišljenju nema bolje diplomatije od toga. Meni je zabavno, ja ne znam da li je to tačno, ali volim da razmišljam o toj priči kao nekoj filmskoj sceni. Čula sam, dakle ponavljam, ne znam da li je istina, kada je Vuk Jeremić bio u Ujedinjenim nacijama, onda mu se neki od afričkih predstavnika obratio na srpskom. I onda je on ušao u razgovor sa njim i bilo je pomena o jugoslovenskim programima školovanja studenata iz nesvrstanih zemalja i onda je tako rođena ideja da se 2010. zapravo obnovi taj projekat i mislim da je to važno na 1000 načina i korisno, sad pre svega mislim na koji način je to korisno za nas, naravno da je korisno i za te mlade ljude, ali vrlo pozitivno mislim o toj inicijativi i tom projektu i to je zapravo mogućnosti da u naš grad i u našu zemlju, jer oni mogu studirati i u Novom Sadu i u Nišu i u Kragujevcu, dakle ne ostaju svi u Beogradu, da zapravo dođu ljudi iz drugih delova sveta i da nekako nas podsete da svet nije samo zapadni svet i da svet nije samo Evropa, Severna Amerika. Dakle, mi često, čini mi se, upadamo u zamku da kada kažemo svet, mislimo na
beli hrišćanski svet, a to je mnogo mali procenat sveta. I mislim da je privilegija da živimo u vreme kada imamo priliku da se zahvaljujući prisustvu ljudi iz drugih delova sveta podsjetimo da nije samo zapadni svet. Apsolutno. Ja se sećam koliko je to meni bilo značajno kad sam se susrela sa studentima iz Angole, Nigerije, Dalekog istoka, znači to su neverovatne iskustva i baš mi je nekako zanimljivo da podvučemo to koliko mi kao profesori srpskog jezika kao stranog imamo prilike da stvarno zvuči kao floskula, a stvarno je istina, putujemo stojeći u mestu, bukvalno. Apsolutno. Ja imam utisak da koliko radim sa strancima, ponekad mi budu čudni naši ljudi. Ali zaista je, potpuno se otvori mozak i zaista se lakše prihvataju različitosti. Mislim da smo mi, nažalost, zbog te izolacije 90. godina nismo toliko možda tolerantni koliko smo inače bili, koliko bismo bili da se to nije desilo. Jer ja vidim po sebi koliko mi je potpuno su mi normalne i njihova razmišljanja i načinja, totalno su drugačije od naših. Od izgleda, od bukvalno te neke fizičke pojave njihove do religije, recimo, pa do toga kako oni doživljavaju nas. Jeste, i kultura i tradicija i zaista mislim da prosto samo vidim u tome vrednost. A koliko je tek nekako za nas kao zemlju značajno da budu naši profesori i lektori svesni da smo mi u stvari prozor tim ljudima u Srbiju. Isto koliko su oni nama u svetu, toliko u stvari mi imamo tu veliku, ja makar osjećam veliku odgovornost pred strancima kako ću predstaviti svoju zemlju i svoj narod. I mislim da se naš patriotizam toliko čuveni tu negde vrlo lepo može oslikati. Jeste, nastavnik jezika je često prvi zapravo kontakt sa tom novom kulturom i tu je onda interesantno, dakle ovaj lektor koji ode negde, on zapravo ode u drugu kulturu i on mora jako da se trudi da donese svoju kulturu tim studentima, a ovi studenti koji dođu kod nas, a mi smo im nastavnici, tu sad mislim i na vas i na ljude koji u najrazličitijim oblicima neguju ovu našu oblast, vrlo često nastavnik jezika bude tumač stvarnosti i tumač dešavanja i neko ko tom strancu u stvari pomaže da razume šta se to u stvari dešava. I to su jako interesantne stvari i to takođe nama pomaže da osvestimo neke karakteristike domaće kulture kojih prosto nismo svesni dok se ne suočimo sa potrebom da budu objašnjene. Ja se tu sećam isto vaše priče sa kafom. Hajdemo na kafu. Šta to sve znači nama? Da, hajdemo na kafu, izvinite, ali ja ne pijem kafu. Da. I da. Sad kad pričamo o svim tim studentima koji dolaze ovde i po centru kao centru za srpski jezik kao strani, nije loše da pomenemo i neke druge rukavce ili, kako bih rekla, paralelne oblasti ove oblasti, dakle, a to je srpski jezik kao strani, srpski jezik kao nematernji, srpski jezik kao zavičajni i novi termin srpski jezik kao jezik okruženja, kada već pričamo o migrantima i tako to. Mislim da postoji velika zabuna u terminima, Nikice, izvinjavam se, teško je pitanje, a u stvari nije toliko teško, veoma je značajno da razjasnimo šta je u stvari šta. Da, hvala vam što to postavljate, jer mislim da je sazreo trenutak da nekako razumemo razlike. Ako gledamo hronološki, srpski kao nematernji jezik je najstariji oblik predavanja srpskog jezika onome ko ne govori srpski u kući. Srpski kao nematernji jezik je obavezan predmet u školskom sistemu Republike Srbije i on je obavezan za svu onu decu, za sve đake koji, kako u osnovnoj, tako i u srednjoj školi, nastavu pohađaju na svom maternjem jeziku. U Srbiji je moguće završiti osnovnu i srednju školu na 8 jezika nacionalnih manjina i svi oni imaju obavezan predmet srpski kao nematernji jezik. I sad, kada ovako to kažem, to deluje kao pa dobro, to je samo još jedan predmet na listi mnogih predmeta. Istina je da je predmet srpski kao nematernji možda najsloženiji u
ukupnom školskom sistemu, zato što on svojim programom i načinom rada mora da obuhvati, na primjer, decu kojima je maternji jezik mađarski, a rođena su i žive u Novom Sadu i govore srpski od najranijeg detinjstva i znaju ga jako dobro kada napune 7 godina i krenu u školu. A takođe, isti taj predmet, dakle, mora da obuhvati i dete iz Kanjiže, kojim je takođe mađarski maternji jezik, dakle, insistiram na tome da je mađarski jer je neslovenski, čak i ne indoevropski, i koje nije govorilo srpski u svom okruženju pre nego što je krenulo u školu, i u prvom razredu mora da krene zaista od samog početka. Predmet srpski kao nematerni mora da pokrije svu tu decu i sve te mogućnosti. I zato je vrlo izazovan. Izazovan je u programskom smislu, a izazovan je i u metodičkom smislu. I ja zaista mislim da su nastavnici srpskog kao nematernjeg veliki stručnjaci koji uspevaju da razviju kompetenciju svojih učenika do maksimalnih mogućih granica. Pre nekoliko godina je taj program da kažem, reformisan i obnovljen i sada je postavljen na 2 stuba, takozvani program A i program B. A je program za ovu decu koja ne znaju srpski pre nego što dođu u školu, a B je program za ovu decu koja ga već znaju pre nego što se upišu u školu. Dakle, jasno vam je da sadržaj moraju biti različiti, da stepen književnosti mora biti različit. Dakle, tu ima puno stvari o kojima treba voditi računa. Taj predmet je i će biti deo velike mature koja se priprema, a takođe će, evo od ove godine, će biti i takmičenje iz predmeta srpski kao nematernji jezik, tako da je, da kažem, taj predmet pokriven sa svih strana, za sve zainteresovane slušaoce. Moram da pomenem da na sajtu Centra za srpski kao strani jezik mogu da besplatno skinu PDF materijale što za srpski kao nematerni, što ove naše pominjane zbornike. Dakle, kogod želi pristup nekim materijalima, slobodno neka ode na sajt. To je, dakle, predmet srpski kao nematerni i on postoji jako dugo. Zatim postoji srpski termin, srpski kao zavičajni, rekla bih da se sad već ustalio taj termin, da označi situaciju naše dijaspore. Dakle, to su govornici srpskog jezika kojima srpski jeste maternji u smislu postoji u kući, ali se oni u potpunosti školuju i socijalizuju na drugom jeziku. I takođe stepen znanja srpskog jezika kod te dece može biti veoma različit i zavisi od mnogo faktora. I srpski kao zavičajni se dakle odnosi na srpski jezik u dijaspori. Takođe, kao što znamo, postoje škole, naši nastavnici odlaze da predaju, postoji program koji je propisalo ministarstvo i tako. Dakle, to je takođe regulisan, da kažem, predmet, ali je izazov u tome što opet deca dolaze sa veoma različitim predznanjem, a vi sami znate iz svoje prakse, nekako nama je najlakše, makar meni, a verujem i svim našim kolegama, najlakše kad vam dođe početnik, da ga vi onda vozite do nivoa do kog može, vi znate šta on zna, koliko može, ili kad imate grupu isto tako početnika. Ali naši nastavnici u dijaspori su u situaciji da imaju grupu dece u kojima jedno odlično govori, a drugo ne uopšte, i sad oni treba zajedno da sede na času, što je zaista jako izazovno. To je srpski kao zavičajni. Pre nekoliko godina je, da kažem, skovan termin srpski kao jezik okruženja i obrazovanja, i taj termin se odnosi na srpski za potrebe školovanja dece migranata i izbeglica koji su u jednom trenutku u velikoj meri upisali škole u Srbiji, a evo ove godine vidimo da ponovo imamo pojačan upis stranih državljana u naše škole, s tim što su ovoga puta to govornici slovenskog jezika, pa je to kudi kamo lakše. Ali, dakle, srpski kao jezik okruženja i obrazovanja se tiče te situacije da se strano dete, dakle dete koje govori strani neki jezik kao maternji, školuje u domaćem školskom sistemu na srpskom. I ja moram da sada kažem potpuno jednu neverovatnu slučajnost, da, recimo da je slučajnost, jutros potpuno neplanirano vidim na profilu jedne naše koleginice masterantkinje citat Isidore Sekulić o učenju stranih jezika i kulturi, i ona kaže treba učiti strani jezik
tako da nam postane domaternji. I ja ceo dan danas razmišljam o toj reči domaternji, koliko je inkluzivnija i otvorenija i nekako toplija od reči nematernji. Naravno, ovo je sad moja interpretacija, srpski kao nematernji je termin, dakle ne mislim da treba da se menja, ali evo želim da nam svima skrenem pažnju na esej Isidore Sekulić iz 1952. godine, esej se zove O kulturi, i ona tu strane jezike naziva domaternjima. Dakle, imamo svoj maternji i imamo one strane jezike koje smo priključili svom maternjem jeziku da nam pomognu u razumevanju sveta. Tako da to ne postoji kao termin, ali mislim da je prelepa reč. Da, Isidora, ona je dosta jezika učila, govorila, sećam se da je norveški, recimo, učila, što je u to vrijeme, postavljam, bilo... Treba čitati Isidoru iz različitih razloga, da. Da, Isidora je neko ko se neprestano otkriva. Da. Kao mali princ. Upravo to. Tako da rekla bih da su to, da kažem, osnovne grane postojanja ove velike nadoblasti srpski kao strani i zato ono na početku razgovora što sam rekla, dakle lektorat je samo jedna od mogućnosti. Ako ne vidite sebe kao nekoga ko se seli iz zemlje i odlazi da živi u inostranstvu, to ne znači da ne možete da se bavite srpskim kao stranim u nekoj od ovih njegovih grana. Tako da zaista potrebe različitih ljudi zadovoljava ova naša oblast. Jeste, apsolutno, i sve su negde različite, negde su i slične, a ono što bih samo volela da možda pomenemo, dakle, pored zbornika vaše konferencije, postoje i knjige, da kažem, udžbenici, odnosno nisu udžbenici, nego priručnici, za srpski kao nematernji, jel tako? To su, to isto, to možemo da nađemo, ja mislim, na sajtu ZUO-va, jel tako? Možete i na sajtu ZUO-va, možete i na sajtu centra, to su ista su izdanja u pitanju, svejedno je na kom god sajtu. Dakle, možete pronaći, najnoviji je priručnik za srpski kao strani u obaveznom obrazovanju, jer je taj predmet, da kažem, zakonski regulisan. Zatim možete pronaći dosta materijala za srpski kao nematernji, zbirku, pre svega mislim na zbirku zadataka koja prati standarde postignuća u ovom predmetu, kao i ilustrovane, rekla bih sjajno ilustrovane, priručnike koji donose preporučenu leksiku po ciklusima obrazovanja. Dakle, za 3 ciklusa obrazovanja preporučena leksika za srpski kao nematernji uz ilustracije za opis na kraju tih knjižica. Slika, recimo, evo pomenuli smo koja je razlika u metodikama i sad kad razmišljamo o tim izdanjima koje pominjem, u nastavi srpskog kao maternjeg slika ne igra neku ulogu, makar ja nisam svesna da igra, kao maternjeg, a u nastavi srpskog kao stranog, nematernjeg, kako god, slika je veoma važno nastavno sredstvo. Tako da koristite ilustracije maksimalno. Sad možemo da pomenemo i ovu novu situaciju, delimično novu od pandemije pa na ovamo. Imamo taj porast online rada i vi ste radili u centru, ceo svet je radio od kuće i sad se to zadržalo, ja konkretno samo tako i radim, pa sve više je alata. Šta vi mislite o tome? Mislim, ne u smislu šta vi naravno da mislite pozitivno, nego eto, to je isto jedna od onako dobrih stvari koju je donela pandemija, a to je recimo razvoj online rada, odnosno puno alata se pojavljuje u nastavi i mislim da su svi vrlo ilustrativni. Ali opet s druge strane, meni se čini da nekako ne bi trebalo svu svoju nastavu na času svesti samo na to, nego nekako malo i kombinovati zapravo živi govor. Mislim, eto, vi kao neko ko ipak ima mnogo iskustva u tome, možete nešto na tu temu da nam kažete, jer bojim se da i ja u svom radu, a i druge neke kolege, se ne oslonimo samo na jedno ili na drugo.
u smislu samo na priču i na neke tradicionalne metode, nego i kombinacija sa ovim savremenim, a opet i da ne iskliznemo u potpunu digitalizaciju, makar je to neko moje zapažanje mišljenje, pa eto možda. To je jako interesantna tema i zaista je otvorena tokom pandemije i nakon pandemije i na mnogo načina se prosto razumevanje školstva i procesa učenja, ne bih rekla promenilo, ali pod uticajem je mnogih novih iskustava. Kada smo tek prešli na online rad, ja sam bila oduševljena. Pre svega je moje oduševljenje bilo bazirano na dve činjenice. To je da kada držim online čas, ja imam ceo internet pod rukama. Dakle, mogu u trenutku da nađem i pokažem šta god, dokle god nas dovede razgovor. I mnogo manje nekog, da kažem, suvog objašnjavanja postoji kad možete odmah pokazati šta je to na šta mislite. Drugi razlog zbog kog sam jako volela nastavu online je mogućnost da se mnogo više izrečenog zapravo zapiše i zadrži. Dakle, da student govori, a da ja automatski mogu da beležim to što on govori i da onda možemo analizirati izgovoreno na osnovu zapisa. Po ova dva primjera vam je jasno da sam ja dosta tradicionalan vid nastavnika u smislu kada čujem da se nešto novo pojavilo, nemam nagon da odmah otkrijem šta radi ta aplikacija i kako se koristi i čemu služi. To ne mislim ni da je dobro ni da je loše. Ja mislim da mi kao cela ličnost ulazimo u te učionice naše, odnosno dolazimo na svoj čas i svako po sebi, delimično po sebi, a naravno delimično i po okolnostima u kojima radi, dakle uslovima koje ima, ali mi možemo, ja ne bih rekla da postoji jedan tačan odgovor, eto prosto to. Dakle, za mene lično mislim da je ključna stvar kontakt očima i spontani razgovor. Mislim da je on važniji od bilo koje druge forme vežbanja i bilo koje druge forme prezentovanja materijala. Naravno da ne može samo to biti sadržaj časa, ali veština govorenja i učestvovanja u razgovoru je nekako krunska veština poznavanja stranog jezika i mene mnogo više interesuje da student ume da provede 2 minuta sa mnom u nekom dijalogu, nego da ume da popuni ne znam koliko praznina, ma kako da su te praznine njemu date. Ja mislim da suštinski nema razlike između toga da li on popunjava ovakvom olovkom na belom papiru prazninu ili nešto popunjava što je šareno i ozvučeno i ne znam kako, ako se i dalje od njega traži samo taj ispravan oblik. Tako da nisam ni za ni protiv, samo sam za to da se setimo koji je krajnji cilj naše nastave. Krajnji cilj naše nastave nije da naš stranac zna idealnu deklinaciju. Krajnji cilj naše nastave je da on može da učestvuje u dijalogu sa nekim ko govori srpski. I onda kojim god sredstvima treba da ga dovedemo do toga, meni je to potpuno u redu. Mislim da nove generacije koje nam dolaze u učionicu su sve više digitalne i to treba poštovati. Dakle, prosto moramo biti svesni te realnosti i raditi u skladu sa onim, da kažem, što imamo u učionici. To je neki moj osnovni princip i to pričam i na masteru. Dakle, vi morate znati zašto je taj vaš đak tu i šta njemu treba od vas i zašto on uči taj srpski jezik. I u skladu sa tim kreirate svoju nastavu. Dakle, neće biti ista nastava za dete od 12 godina koje je praktično rođeno sa smartfonom u ruci i za nekog gospodina od 50 koji je vrlo digitalno pismen i koristi sve alate u svom poslu, ali takođe se vrlo jasno seća olovke i papira. Tako da prosto zaista zavisi od vašeg konkretnog đaka. Da, tu dolazimo na onu priču koju ja pričam, a to je, mislim, ne ja, nego generalno danas svi marketing stručnjaci za neke druge stvari, a koja mislim da je dosta primenjiva na naše jezike, a to je da kada pravimo
neke kurseve ukoliko ih pravimo ili bilo šta, stvarno treba u vidu da imamo ko će to koristiti i dakle ciljnu grupu, što se kaže, potpuno je zaista različito. Ja sam imala prilike pre nekoliko godina da učestvujem sa jednom koleginicom, dakle bio je koautorski projekat. Pisali smo jedan plan i program za decu iz dijaspore, dakle srpski kao zavičajni. Prvi put smo se tada susreli sa tim, tada to još nije bilo ni u ovolikoj meri, sada sve više vidim da i dece nekako hoće da uči, ili makar više informacija dolazi do mene, nije ni važno, ali znam da je bilo puno tih nedoumica oko toga i baš je onako zanimljivo posmatrati kako deca, zaista im je potrebna ta slika, igra, pokret. Sad, da li je to opet dobro ili loše, ne znam, ali daje rezultate, deca stvarno nauče. Mada deci je potrebno, i sećam se i vašeg predavanja prošle godine sa Republičkog zimskog seminara, gde deci stvarno potrebno ponavljati puno i ne govoriti im maltene ništa, osim samo celih konstrukcija gotovo i tako dalje. A opet sa odraslim ljudima, koliko imam prilike da pričam, kao što vi kažete, dakle ja konkretno radim uglavnom sa nekim biznis i diplomatskim sektorom, svi razumeju strane jezike, svi naravno koriste kompjuter i internet, ali vole tu živu reč, komunikaciju, priču. Čak se negde i ne mogu da kažem da negoduju, ali ako im dam tu nešto mnogo nekih igrica i digitalnih tih stvari, oni će kažu da, ali jel možemo malo da pričamo, ili jel može običan test kao na papiru? Pa da. Može, mislim, ali zanimljivo je jako... Da. Takođe, moram da sada, pošto pričamo ovako, da kažem, uskostručnim stvarima, nije to moj zaključak, ja sam to videla u svojim učionicama, ali je to takođe potvrđeno u neuronauci, lakše se pamti ono što se zapisalo na ovaj način, a ne na ovaj način. Dakle, ono što je prošlo kroz našu ruku, ja volim to studentima da kažem, da im ilustrujem, ono što je prošlo kroz ruku je došlo i do glave. Dakle, ne treba zanemariti ulogu pisanja u zapamćivanju. I to pisanje nije kuckanje. Mislim, nije pisanje na tastaturi. I opet kažem, treba naći meru. Neke stvari naravno da mogu digitalno i treba digitalno i ja pozdravljam, prosto nadam se da će nam budućnost doneti što više i što više digitalnih materijala vezanih za srpski kao strani. To stalno i govorim studentima, kogod je inspirisan šta god da radi, da snima audio, video, vežbe, šta god, sve je to dobrodošlo, ali ništa od toga samo jedno, da kažem, ne završava posao. Dakle, samo jedno od toga nikada nije rešenje. Prosto moramo birati u skladu sa onim ko sedi preko puta nas. Da, eto koliko je važna ciljna grupa. Poznavanje ciljne grupe i pravljanje ponude sam za njih. Nikice, dok smo još ovde kod ovog usko stručnog dela, interesuje me šta biste nam rekli o tom našem odnosu prema studentima u samoj nastavi? U smislu, evo ja sam baš juče imala odnosno pre nekoliko dana imala jednu situaciju gde sam shvatila da previše očekujem od svog đaka, u smislu, ajde malo to brže kako sad ne znaš, što ja mislim da ne bi trebalo da se dešava u učionici, ali čini mi se da i posle godine iskustva ja lično imam taj malo veći stepen očekivanja, ne uvek, ali desi mi se. Pa me to interesuje možda neko vaše mišljenje kada nam dođe stranac. Šta je u stvari realno? Naravno da zavisi od njega, ali šta negde mi možda treba da imamo u glavi kada ga prvi put vidimo i kad krećemo u ceo taj proces, da ga ne opteretimo, a da mu damo ipak nešto dovoljno i koliko treba. I recimo, i mislim da bi bio zanimljiv savjet i koristan kolegama, recimo očekivanja roditelja, pa i samo očekivanja đaka. Nekad dođu stvarno ljudi koji očekuju da nauče srpski jezik za mesec dana, kao što sam ja nedavno imala situaciju da mi je jedan mali Rus to tražio, da ga naučim srpskom jeziku za mesec i po dana, tako da može da prati gimnazijsku nastavu. Znači, postoje zaista nerealno očekivanja i sad nekako je to možda neki vaš generalni savjet. Da. Moj generalni,
ne mogu vam izvući jednu, da kažem, evo za sve ove godine rada i susreta sa toliko različitih govornika maternjih jezika i toliko različitih stepena obrazovanja među mojim đacima, ja i dalje nemam jedan model čoveka, jedan tip, da kažem, govornika koji da garantovano najbolje rezultate postiže. Ono što sam naučila do sad je sledeće. U Beogradu je mnogo lako funkcionisati na engleskom. Dakle, svako ko govori engleski u Beogradu ima sve manje i manje potrebe da zapravo aktivira taj svoj srpski izvan učionice. I ja sam počela u poslednje vreme da savjetujem svoje đake da idu u selo, da idu da razgovaraju sa starim ljudima, zato što stari ljudi imaju vremena i najčešće ne znaju strane jezike. Dakle, u velikim gradovima stranac čak i kad, i to mi kažu studenti, to se redovno dešava, on počne na srpskom, naši odmah prelaze na engleski, nemaju vremena i ja razumem ljude. Dakle, uvek kad postoji jezik koji dva govornika znaju bolje, oni će govoriti na tom jeziku koji znaju bolje. Dakle, to je tako. Tako da, naši đaci često moraju da se bore za to da zapravo govore srpski u Beogradu. Što je malo bizarno, ali je tako. Ljudi koji radni dan provode na engleskom, jako teško i sporo usvajaju. Zato što njima srpski nije suštinski potreban. Oni žele da ga znaju iz pravilne motivacije, ali oni čitaju ujutru vesti na svom maternjem ili na engleskom, rade ceo dan na engleskom i onda srpski ostaje eto tako kao neka hobi aktivnost posle radnog vremena. Tu, po mom iskustvu, tu bude, da kažem, slabo postignuće. Zanimljiv je uspeh ljudi koji slabije znaju engleski. I to je u stvari mnogo interesantno i u stvari ne treba, kako da kažem, engleski treba što brže izbacivati iz nastave i iz učionice, zato što ljudi, i to nam se nekoliko puta desilo, kada nam dolaze frankofoni studenti, oni po pravilu brže progovore srpski nego anglofoni, zato što oni moraju da pričaju na srpskom. I kada ne postoji engleski kao sigurna baza, mnogo se brže progovara. Kad kažem progovara, ne kažem tačno progovara. Dakle, to ne znači, i to je takođe jedna od zamki, ne znači da će taj govornik sve znati, sve padeže, sve složiti, rekcije, kongruencije, ne. To znači da će stvoriti iskaz koji je sagovorniku razumljiv. Sa svim mogućim i nemogućim greškama unutar njega, ali jezik ima tu moć i tu magičnu moć da reguliše sam sebe i naši stranci vrlo dobro znaju i ako pratite kako govore vaši đaci, oni neke stvari nikada neće pogrešiti, a neke stvari će uvek grešiti. I te stvari koje nikada neće pogrešiti su one stvari koje komunikativno su najvalidnije, najteže su komunikativno u smislu da oni prenose tu jednu poruku koju on želi da kaže, a ovo gde greše, to znaju da će se razumeti bez obzira na oblik u kom ga daju. Tako da, rekla bih da engleski može da bude kamen spoticanja, odnosno da može da prosto odvoji ljude od srpskog. I rekla bih da to koliko sati u danu stranac provodi na srpskom je od ključne važnosti. I to nije realno očekivati da će naši đaci slušati vesti na srpskom ujutru, nije realno očekivati da će odmah slušati muziku na srpskom, ali treba ih stalno podsjećati na to da ako se ne izlože dovoljno srpskom jeziku, da ga neće ni usvojiti. I to onda treba prosto i roditeljima, ja verujem da postoji stepen nerazumevanja između roditelja u dijaspori i dece u dijaspori, jer roditeljima je taj srpski materija, ako govorimo o prvoj i drugoj generaciji, dakle oni ne razumeju i zato što nemaju to u svom iskustvu, kako je moguće da njihovo dete i dalje ne zna srpski, a u isto vreme to dete ceo svoj dan provodi na nemačkom ili švedskom ili gde god da živi jeziku. I onda prosto tog srpskog ne bude dovoljno. Možemo mi njega nazvati maternjim jezikom 1000 puta, ako se on ne koristi tokom dana, neće se razviti kompetencija i to je to.
Tako je, ja sam imala nekoliko puta smešnu situaciju, sad mi je pala na pamet kad kažete da stranci moraju bukvalno da se bore za to da pričaju na srpskom. Imala sam muža i ženu, dakle muž je bio, ja mislim, Srbin, a žena je bila engleskinja i vidim ja da ona nešto meni ne napreduje uopšte. Ja kažem, a muž je došao sa pričom, hoću da ona što pre nauči i tako dalje, da bih na kraju shvatila da je on video i svoj interes u njenom neznanju srpskog, da bolje nauči engleski. I onda je on sve vreme forsirao zapravo engleski, priču sa njom na engleskom, a ona priču na srpskom, tako da je bila smešna situacija meni, a i njima, ali hoću da kažem šta sve može da se desi, naši ljudi hoće da pokažu da pa jest. Lakše je. Pa jeste. Tako da mnogo, opet moram da se vratim na te individualne životne faktore, zaista mnogo od toga zavisi. Deca, recimo, u dijaspori, također roditelji nekako, čini mi se, zaboravljaju iz mog iskustva da oni moraju da pričaju sa svojom decom na srpskom, ali i oni vrlo često im je lakše da im kažu nešto na engleskom nego da se trude i onda deca ako ne odrastaju okruženi jezikom, vrlo je teško, tako da moraju da imaju strpljenja. Nikice, hvala puno, evo neko pitanje, onako bližimo se kraju razgovora, ja uvek volim da čujem, a mislim da je to uvek interesantno. Mene su uvek opčinjavale te priče uspešnih ljudi i uvek sam voljela da čujem i bilo mi je motivišuće šta je radio neko i kako je izgledao put nekoga ko je tamo gde ja želim da budem. Tako da, to mi je uvek bila velika motivacija i dan danas, tako da verujem da meni svakako će biti zanimljivo da čujem deo vašeg puta, a pretpostavljam mnogobrojnim studentima, budućim i sadašnjim, će biti zanimljivo da čuju kako je tekao vaš put, otkud vi u srpskom jeziku, to je uvek nekako pitanje, susrećemo se svi sa tim, a šta će ti to? Čuvenim pitanjem, a svi upisujemo iz ljubavi, onda kasnije se borimo sa predrasudama da od ovoga nije moguće da se lepo živi, što je opet donekle tačno, donekle i nije, ali kažete nam nešto o sebi, o svojim razmišljanjima na tu temu. Pa ja moram da kažem, volim to tako da kažem, ja sam nekako znala i tačno znam i trenutak kad sam to shvatila da znam, to je bilo u 6. razredu osnovne škole, ja sam znala da ću studirati srpski. Nekako to je meni potpuno bilo jasno, tom detetu je bilo potpuno jasno da ću to studirati. I onda sam tada krenula da se raspitujem i da pitam roditelji, sad tog dela se baš i ne sećam, koje sve srednje škole postoje, pa sam onda izabrala filološku gimnaziju zato da bi me ona više približila filološkom fakultetu i studiranju srpskog i književnosti. Dakle, moj prvi izbor nije bila filološka, ona je bila dobar izbor i ja zaista mislim da je to i dalje odlična škola, ali je ona bila ono što se logično nameće kao ako hoću da budem profesor srpskog, ići ću prvo u filološku gimnaziju, pa onda na filološki fakultet. I to je i bio put. I dakle, sve to vreme sam ja nekako zamišljala kako ja predajem srpski kao maternji. Naravno, o srpskom kao stranom nisam ništa ni znala, ni ništa. Dakle, uopšte o tome nisam razmišljala. I onda negde krajem, na poslednjim godinama fakulteta, možda 3., 4., ne sjećam se tada više tačno, jedna moja drugarica mene pita, imam nekog Amerikanca arheologa, on bi hteo da nauči srpski, a ja studiram srpski, pa kao, da li bi ti njemu držala časove? Ja sada onako kažem da, ne shvatajući u šta se upuštam. Dakle, zaista ne shvatajući u šta se upuštam i sećam se tog prezenta kako ja njemu nešto objašnjavam, te osnove glagolski, kako se to gradi i on čovek koji me gleda i ne može da veruje i tako. Dakle, ja sam bila dosta loša u tome, ali je to bio moj prvi susret sa metodikom srpskog kao stranog. Tad sam shvatila da sve to ogromno znanje koje ja imam, jer sam bila štreber na faksu, dakle sve to što ja znam nekako ne služi mi, tom čoveku to ništa ne pomaže. I onda sam čula da postoji centar za srpski kao strani i došla da volontiram, zamolila profesorku da me dovede i da kažem evo ja došla, ako vam trebam, ja hoću da učim kod vas i tako je to krenulo. Tako da to je taj element fleksibilnosti, dakle mene je kopkalo, mene je u tom susret, znači nakon tog mog prvog đaka
koji zaista verovatno od mene misli da sam najgori nastavnik u istoriji nastavnika stranih jezika, mene je kopkalo šta je to tako, što sam ja toliko loša u ovome. Jer sam do tada imala mnogo privatnih đaka, domaće dece i znam da ja to znam da radim, ali sa njim ja to nisam znala da radim. I kopkalo me je šta je to što tu ima, šta je to zbog čega ja to ne znam. I eto, to je nekako bio moj put, neplaniran, dakle zaista to kao dete i kao tinejdžer nisam znala o postojanju srpskog kao stranog, ali vrlo brzo sam se, da kažem, zarazila time i jako me inspiriše taj susret sa različitim kulturama, prosto to mi je i dalje, nakon toliko godina, sa nesmanjenim žarom mene interesuje šta će mi ti ljudi reći, šta ću naučiti od njih o sebi i šta ću naučiti od njih o njima i mislim da je to, što kažem, ovaj krug postoji i dalje, ovaj krug razmene. Tako da dok to postoji, znam zašto to radim. Pa ne, vi to morate da nastavite da radite, da biste podržali na isti način i nas, kao što ste nas i ove druge ljude koji dolaze. Sa velikim zadovoljstvom. Ja to moram da kažem, ja pratim i vaš put, pratim sve naše koleginice koje su otvorile svoje predivne Instagram profile. Meni je jasno, ja ne znam o tome mnogo, ali mi je jasno da ogroman rad stoji iza toga i da to što je nešto tako okačeno na Instagram znači da je na tome mnogo sati rada potrošeno i divim se hrabrosti i odlučnosti i stručnosti koleginica i mislim da je sjajna budućnost pred vama i da ova naša oblast, kako da kažem, ja bih ponovo rekla, nema veze da li smo lektor u inostranstvu, da li radimo na fakultetu, da li imamo svoj privatni biznis, da li radimo u školi, mi smo svi jedna oblast i našim zajedničkim snagama ta oblast raste, da kažem, i negujemo je i napreduje i zaista mislim da smo sada, prosto je takav istorijski trenutak, na dobrom smo mestu kada je reč o srpskom kao stranu. Da, definitivno. Ja sada kada ste pominjali tog vašeg prvog studenta, ja se sećam svog prvog studenta, to je bio muž jedne moje drugarice iz engleske pre mastera, nekoliko godina, ista je bila situacija. Ja sam mislila da sam najgori profesor na svetu i da od mene bukvalno nema nikakve vajde i da ništa nisam znala kako i šta. Nešto je tu na kraju bilo, srećom ili nesrećom, on je bio neki Englez, ne toliko zainteresovan baš za to, pa nije se taj proces nešto mnogo ni nastavio, da bih tek na masteru shvatila zašto sam imala problem, zato što nisam imala taj mozak naštelovan da razmišljam o svom jeziku kao stranom i šta sve može da bude problem i eto, to je još jedan od razloga zbog kojih zaista svakome preporučujem da upiše master kod vas, mislim da je važan, zato što otvara mozak, otvara perspektive u smislu i zaposlenja, eto, pomenuli smo vašu veliku zaista podršku, Nikice, stvarno da ne ispadne onako ali zaista imam potrebu, stvarno mislim da se ne zahvaljujemo generalno dovoljno ljudima koji su nam se našli na putu i koji su nam pomogli. Uglavnom smo nekako skoncentrisani na neke ljude koji su nas potakli ili pokušali, a ja baš želim da to menjam jer shvatam da sam ja lično u svom životu na putu imala puno ljudi koji su mi pomogli, vi ste jedna od tih. Od samog starta, od samog stava prema studentima, načina ponašanja, jer to su i neke neverbalne stvari. Vi kada vidite da neko veruje u vas, vi onda dalje možete sami. A vi to stvarno lepo pokazujete studentima. Hvala vam na tome i nastavite da radite i dalje tako. I sve kolege, upišite master jer on vrlo kratko traje, je li tako? On zapravo nije sad neka... Jeste. Master je Filološki fakultet, kao i većina fakulteta pri Univerzitetu u Beogradu, je izabrala model 4+1. Dakle, 4 godine traju osnovne studije, 1 godinu traje master studije. Od toga su predavanja samo u prvom semestru, a drugi semestar je predviđen za polaganje ispita i pisanje master rada. Tako da, zapravo, sada govorim ljudima koji možda ne žive u Beogradu ili možda su zaposleni, imaju neke životne svoje situacije, taj master od njih zahteva aktivnog prisustva u Beogradu
pa evo da kažem 2 meseca, možda 9 nedelja. Dakle, to su novembar i decembar u prvom semestru i posle toga dolazak tokom ispitnih rokova, tako da nije to uopšte mnogo vremena. Mislim, nekada je nemoguće odvojiti i 2 meseca, ali hoću da kažem, to nije toliko mnogo vremena, a mislim da svim ljudima koji su u ovoj oblasti ili su zainteresovani može da znači. Apsolutno. Od samog znanja do podrške i do... ipak je lakše kad ste potkovani, kad znate, kad imate koga da pitate. Recimo, moram to da pomenem kao zanimljivu stvar, ja sam konkursala prošle godine za mesto lektora u Konstancu i tamo su me pitali komisija da li, pošto su oni potpuno u neki lektorat bili, ne znam sad kakva situacija, ali nije postojao, to je bilo pokretanje, trebalo je da se pokrene cela priča i bili su jako nesigurni oko toga ko im treba, šta im treba i tako dalje. Ali su me pitali da li vi, kao super sve ove vaše kvalifikacije, sve je to lepo i bio je čak i ispit, moram i to da kažem, dakle da su oni mene ispitivali pripremu časa je trebalo da spremim i to 2 časa, ali su oni sve to lepo saslušali i na kraju me pitali da li nama je jedno od jako važnih pitanja, da li vi imate koga da pitate ukoliko naiđete na problem. Gde sam ja rekla, naravno, ja sam u kontaktu sa svima na Filološkom fakultetu, u centru i tako dalje, i oni su se tu potpuno oduševili. Tako da, eto, da znate da je i to jako važno, jer ljudi ne znaju, mislim, slavistika je doživela krah, nažalost, i prosto i ti ljudi koji bi pokrenuli lektorat nemaju ni one informacije. Recimo, ovaj profesor je profesor slavistike, a malte ne, moram da kažem, nije imao nikakvu informaciju ni o produkciji udžbenika, ni o bilo čemu ovde. Da. Više su bili oslonjeni na Hrvatsku, ali u suštini, eto, hoću da kažem, meni to bilo jako zanimljivo. Jel imate vi koga da pitate? Šta ćete kad ne znate? Pa to je to. Mislim, potrebno je zajednicu napraviti. U zajednici čovek može da napreduje. To je prosto, mislim da je vreme usamljenih genija prošlo. Hvala Bogu. Prosto mislim da, i eto, pitanje tog profesora zaista me vraća na tu moju misao da vi niste jedni drugima konkurencija, vi ste jedni drugima zajednica i kao što glumci i drugi umetnici imaju klase na svojim akademijama, ja volim da naši studenti izgrade atmosferu te generacije, klasne generacije, da budu jedni drugima podrška na tom profesionalnom putu. Eto, ja sam ostavila poslednje pitanje da bude upravo to, šta biste poručili studentima, masterantima, lektorima, vi ste negdje odgovorili, ali eto, možete još nešto da kažete. Možda bih samo inspirisana Isidorom danas rekla učite strane jezike, prvo zbog jezika kao takvih, a drugo, ako imate želju da budete nastavnik, vi ćete najviše o tome naučiti bivajući učenikom. Dakle, sedite na neki kurs stranog jezika, posmatrajte šta taj nastavnik radi, posmatrajte koja vam aktivnost prija, koja vam aktivnost ne prija, koju vrstu domaćeg zadatka rado radite, koju vrstu domaćeg zadatka baš ne želite da pogledate, šta vam odgovara, šta vam ne odgovara. Ne možete biti dobar nastavnik srpskog kao stranog ako nemate iskustvo učenja stranih jezika, svoje privatno lično iskustvo, i konačno neka vam ti strani jezici budu domaternji. Hvala puno, Nikice. Moram samo da kažem da je to istina. Ja sam imala takvo bukvalno iskustvo, učila sam sa nemačkim i ja sam na tom kursu učeći nemački napravila silne materijale za srpski, inspirisana time, instinktivno, eto nisam čula taj vaš savet, ali instinktivno sam nekako osetila da je potrebno da to primenim na sebe i stvarno mislim da svako ko se bavi ovim treba da uči stalno neki strani jezik. Bukvalno stalno. Tako je, stalno. Nikice, ja se još jednom beskrajno zahvaljujem na svemu, između ostalog i na ovom gostovanju, naravno. Nadam se da ćemo opet imati prilike uskoro da pričamo. Hvala vam. Hvala, Aleksandra, bilo mi je zadovoljstvo i ostajemo tu. U kontaktu smo. Tako je. Doviđenja do sledeće epizode.